54. Eto, jedno mjesto. Da ga odvedem, jel, Milanković. U selo. Milanković, kod Olova. 54 udovice u selu. U šta bi ja to imaš li snage? Ajde. Pa... Pa dobro, ja sam mislio šali se. Ha? Kaže, Besim, tražiš da se oženi, reko šali se, ba. Ja bi Bogu oženio bi se kad to bilo kako treba. A ne moraš ti da naći više kako treba. Mora. Aš, mora pa da te guli kuku. Teško, jel da? Ha? Teško. Ma biži bolj. Ma nema tu, kad dođeš ja janja, ovo pečem. Dobro. Eto, evo, ostaće zabilježeno, jel da, Besime? Nije crno na bijelo, nego... Ja, obraz nije sva... Ja ćemo te prozvat da obraz. Smirimo što si slagu. Nije obraz g***a. Da, eto. Mudro. Našeg današnjeg domaćina, djeda Zajma, smo imali priliku poznati prije par godina kada je oslabljen nakon teže bolesti i smrti svoje supruge, ipak smogao dovoljno snage da nas upozna sa svojim životom i mnogim temama kojima on vješto barata, od skladanja sevdalinki do prelijepih rukotvorina. Danas, djed Zajm, vidno boljeg zdravlja i raspoloženja, sprovesti će nas kroz svoju avliju prepunu priča i uspomena na neka davna vremena, kao i događaje koji su obilježili i njega i njegovo prelijepo selo Peševiće. Uz Zajma tu je i domaćin Besim, stoga ostanite uz nas i mnogo smijeha u današnjoj priči. Uživajte! Zajma ga moj, kako si mi? Jak, dobro, kako si? Ja samo sve gledam tebe, oko ni žena, ovako, onako, a nemam za mene i za njega ništa. Ne treba meni, ja imam. Njemu ne smijem. Šta je? Ima 40. Njemu ne smijem. Ja imam. Selam, šta je s ruke? Mačka me ujela. Mačka? Pa ja fatali mačke da ih nosi i ona me ujela. Ti koje su? Jesi vidio baksuze? Eto na malo. Ko bi rekao da hoće tako, jel? No nema to. Šta se, inficirao? Ha? Jel se inficirao bilo? Ja sam naučio. Neću li ulaz toko će, možeš i ti. Možemo i napolje, ja malo za promjenu. Hoće. Hoćeš ti da vidiš onaj pravi mlin? Tamo obilaziš mline mašine. A gdje je pravi? Pravi. Hajde da vidimo. Ima i njega mlin. Hajde da vidimo. Vidi je gdje se je popila gore. Ugleda tebe. Pa, dobro, ispričao sam ja tebi ono... Kako si penziju zaradio i svašta nešto odradio. Što sam ono umuro propao i tako tamo vamo što... To jesi ispričao. Ali nisam ti ispričao kome, kako mogu sam ovdje onaj i da... Kome gostija, ko dolazi, ko mi pomaže, tako to. Kako? Ja, evo, sad čuješ što kažeš, Besim? Čerke dolaze. Pa dolaze. Malo si me sad zbunio, znaš. Jer ja još nisam nikad sjebao da ga pekara kupio. Oni meni donesu uvijek. Da. Nije ni Besim. Kupio. Znam da nisi sad kupio. Nisam sad. Sad je sa kiba sprema maša. Znaš kad ja kupim? Subotom ovako kad je lov, pod ponese. Aha. Tako to... Neko gledaš tamo. Vidio sam onu ženu. Što... Možda nisi ti... Onaj... Snimo je... S
samo ide, ne znam. Ono dijete što je ga u Tursku poslala pa ga vratili. Aha. Sve dok jede, sve je dobro. Kad umre, neće jist. Dragi Bože, šta je ona prila knode? Sve da. Pa on svjetlo. Čekaj. Ne znam, imam zaboravio šta je, šta se šta pao. Ha? Koliko to imam prekidača, ali neće da upali? Da nije izgorila sjelica? Nisam. Pa je ovo... U sjelicu je drugo. Ovo je od sjelice. Crno je. A to je to. A, ti se mene bunio, je. Halali mi. Kad sam te vidio, nešće mi došao. Pa trebaš mi do svake godine, vole, dok nisam umro. Pa to evo. Kad ovo. Umrem. Na godinu, na godinu. Samo dođu u vaše. Tad se ovdje saberu. Ja kažu, zajme. I kažu, dobar je kaj je zajm bio, vam viću svi ne valja. Jel de? Ja. Tako je kod nas. Ovo je stočna vaga. Pa za mlin. Za mlin? Ja sam prijao. A dokoliko vaga, dokoliko može? 100 kila. Ne može preko, ne preko da stanem. Ne morate izvagati. Ne morate izvagati. Na primjer, vidiš li, kako sam ja onaj. Čitao, vodio dnevnik. Vidiš ti, ba? Mog babi, rukopisa. Tvog babi? On je babi, ja. Ja to čuvam, ti mi su ja ne dam. I to... Malo me zbunilo, piše terapija, ko je rekao, kome je propisivo terapiju? On je to bilježio, onaj, on je bilježio, moj brate, tude, on je 4 godine mlio ovdje. I sve pisao, čitavo selo. I selo je, ja sam Junovo selo vozio. Ne, nema mene nigdje. Koga? Besima. Ma, otac ti. Ja ti kažem da nema. Nego, kako misliš? Nismo mlili. Nikad. Sam u Rinci dole, kada sam mlilo, ja uzrat vozio gore, ono me jezira metli. Pa ja ti bojiš se da ne platio. Ja platim i jezi. Rahmetli plaća. Sad ima unućem u mene, sad i nema šence više. Ne znam, sve vidiš. Ne sije se. Muhammed. Mehmed Alija, Munir, Huso, Miralem, Boko, Beko, Beho, šta piješ? Beho, Jaran njegov. To je, bolan. To ti na... Ja od papira dole ispalo. Fajk. Ima i... I to ja kao čuvam. Ovo je njegov šajbu gdje ostavio pare. Imao starih para. Imao starih para. Šta sam ja dao para? Svakome, imam ja sitno para. Čuget, evo imaj čuget. Pogledaj kako je dobar. Ne valja, pružen, među ovoga, pogledaj, ovo je nikad. A to je prirodni čuget? Pa ja. Bogom da to što gleda. Ajde. Mašao. Ti tamo neke brine obilađiš, a neko kudo nije. Kako nisam tebi znao, jel? Eto sad bolje, ima sa druga svića za mnom. Evo me. U mlinu kod starog zajma. Ti joj, Beganovčin onaj, brat je stio da ga kupit, ali ja nisam dao. Ovo je mlin. Zliškovi voda. Treba pomoć. Ovo je mlin. To je pravio šitom Ivica, zvanji Crljo, iz Ervente. Ovo je glin od Ervente. Da. Liškave vode zovu se šitom. Ivica, zvanji Crljo. Pravio ga? On ga pravio. Koje godine, znaš? 80...
drugi. 40 godina mu? Kad sam ja ošao, njemački Hamza jedan mi kolega naručio kod njega i ja vam dao par 800 maraka. Njemačkih maraka, tada, jel? Ja, 800 maraka. I onda dovuku ovdje u Crkvice. I dođe ovdje, ali nismo imali ceste. Asfalt nije bio? On nije bilo ni prorano. Jest. Jest, tamo donekle. Jest bilo prorano. I mi smo morali ga rastaviti. Tamo, kod Metefa. Rastavili ga kamen. 50 kila kamen. Jedan je kamen 50 kila ovdje. Drugi. I donijeli ga ovdje. Mi smo ovdje dole u magazinu. Kad neće raditi, kaže onaj što je dovuku, ako onaj bude šta, samo ti meni javi, znaš tebi, ja ću doći opet. A šta si ovdje sve pokazivao? A? Šta su sve ove poluge, točkovi, volani? Ovo ti je za onaj podizanja žita. Aha, možda što ga rasipa. Da vi, ne, da više žita unide ili manje. Koliko, da. Reguše. Ja. A ovo je za sitnije, krupnije. A ovo pomjera kamen, jel? Krupnije, ja. Niže ili spušta kamen. Da. A ovdje će osnovina. Dišli. I on je prije mlio meni na klasiranje. Klasirao je, ali ko na selo ovdje, pa trebalo je da bude bijelje, ovako, onako, pa gdje ćeš ti... Sitnije, krupnije, ha? Gdje će ti biti onaj bijelje, kad ima prije bilo vidio se besa, osata crvenca, donese svašta i hoće da... A hoće bijelo brašno? Ja. I na horike? Ja kažem njima, ako hoćeš bijelo brašno? Idu u čaršu pa kuću. Ivo je sita. I, ali, trebaš ti onaj bijelo brašno, ako hoćeš da imaš. Pola više od pola mekinja. Kaže, reko evo ti mekinje, evo ti brašno. Pa šta ću, kažem, šta ću? Pa mekinje podaj krava. Brašna. Pa ovo ti je bijelo brašno. I mekinje su posebno. One su, ono, krupnije ga malo, onaj, podigniš, da on, onaj, samo srčku. Da oguli. Ja, i rekao. I to bi krali. Jako ti je. Jako ti je šenca, vuhka. Znaš, ništa se čini. Sve će ti otići u mekinje. A što je ovo? A ovo je da zapiraš samo da ona ne ide ovaj, jer ovo kad je otvoreno onda više dolazi onaj, dolazi što velje, ovo kad bi bilo zatvoreno, vliko bi žita onaj brašna namlio. A, ne bi brašno izašlo dole? Ne bi išlo. Aha, to je otvara dole, tu taj ispust. A, ovo je, ovo si vidio, ovo ti je ovdje, da ne bi mišao. Zatvoriš i... Ja. Da. Ovdje je bila... To je sigurnosni čep. A ova? Ja mogu biti na prikuću, ona meni kaziva da je samlio. Kako? Pa zato što je... Ovo je nakavljeno pa služe, sigurno. Zvekeće, jeli? Jo, samlio. Zvekeće, pusta zveket. Jo. Da. A dok ima žito, onda nema, jeli, tog zvuka. Nema, gotovo. Aha. To je znači, to je alarm, zvono. Kažem ti. A boga mi, kad si ga upalio, ja sam više rekao, sad će nestati struje u selu. Gdje?
Kad si ga upalio, rekao, zatamni sijalicu. Povukao je struje dosta. Jak motor. Ovaj... Gori iz Hajkovića. Dođeše meni ovdje neki ljudi. Imaš ti mlin? Rekao, imam, rekao. A šta hošte? Kaže, iz Hajkovića onaj... Onda naš besa koja, ali ne moram se sjetiti. Javio nam da zbog mog mlina nemaju one struje. Ne mogu. Trećenje izgora su građe. Kaže, nemaju da kaže to. Iskoči selo. I došli ovdje stručnjaci. Kaže, šta je njemu, kaže. Pa ovo je obična mašina, bila, nema tu, a ja imam i stolarsku mašinu. Elektromotor, ja. Ja imam, gori na spratu i stolarsku, imam ja i traktora, imam ja sve. I otišli. Ali kad sam ga jako kupio, viče majstor, ako ne valja ne, javi mi. Kad ja ispeta, zovno hoždog tamo, on je lečičar. Šta ću ispite? Neće mi mlin. Palio ga, zašto? Neće. Kaže, jer došao, nema šukova. Utičnica treba šuku. Nema. Utičnice je prave. A? Nema prave utičnice. Da, obična utičnica prije. Ispred dođe, napravi i ode. Šta ću ja? Baba mi kupa kukuruze ovdje. A on kupio električni onaj. Hoćemo izaći? Hod. Ako ne, da te zatvaram. Ovdje mi... Kaže, šta ćemo djeta, kaže, šta ćemo sad, platio sam mlin, a šta ćemo sad? Ne znam ja, neće i bu. A kaže, i meni žao, da valja u rijeku nosit mlit. I onda tamo dolu u rijeci moraš onaj, ako nisi samlio, ti nosi svoje, doće drugi, jer... Sedam dana, sedam ljudi... Sedam reda? Ja. Šta ću ja i meni da poslu rekne neko? Šuku, kaže, ubaci. I naš lečičar, reko, gaču. Šuku, ubaci. Šta je Šuku, evo, meni dan je lečičar, Šuku. Evo, kaže, samo on izbaci, ovo ubaci. Nisam nikoga ne tražio, ja zavrnim, tude. Tu, kad sam to, joj, kad sam ga upalio, dolje je bio u onoj kući tamo, onoj tamo kući. Ma to je, ma nema, huka stoji. Leti baba otvira, šta je, kaže, otiče mi, kaže, kuća je. Daj mi. Ovo mi je zapuška. Mačak? Oh. Šta zapuška? Tako da, se zove, jel? Da je mačka, lako da je mačak, bio bi dobar. Mačka, a mačka? A što zapuška? Pa to njega sam volio. Kako kažu, da se metne zapuška u nešto. Grah, ono kad se pravi, jel? I tako babo leti. Šta je djeta, otiče mi kuća, ovako, onako, neko hajva, kad on unutra umrem, neko vidiš kako sad radim, pa šta si radio, neko ja, razmetalio ti ja električno špore, pa šta si, neko izvuku one, obična bila, za električno špore obična štendoza bila, neko ja to izbacio, zvončo, ispostanak. Napravi gotovo. Ma kaže da si
da je sve pokvareno, samo nek bi ovo... Nek ovo žanje, kako kaže, nek ovo radi. Mogu ti reći da je zadovoljan. 4 je godine on. 40? Ja, ali on je 4 godine babo radio. Na njemu? Čitava sela. To je ona tamo stara kuća, jel? Ja, i no, u novo selo sam uzrat. Onaj, uzrat, novo selo. Je, rekne mi čovjek da ja tamo, on je dobivao struju iz kamenoloma. Onaj, i dao mi. Eto, meli, kako god, ništa ne plati. I mi smo čitavo selo odvukli tamo. Šta se vama još ima radi? Vidio sam i traktor neki, ili ti ono voziš? A voziš li ti? Ne vozim. Ne voziš, aha. Čuj, on je vozao motoriće pa upadao da ode s traktorom. Pa zato pitam. Ne bi ni došao išao. Zato pitam. Da ode s traktorom, ne bi ni došao Arođu. Da ode s traktorom, ne bi došao kući živ. Ne bi nikako. Ne bi nikako. Kako je jedva preživio od motora? Ja sam 30 godina motor ovdje vozio na posao. Kad dođeš ujutru, no ovdje snijeg. Ja ovdje moram prokidat, tamo do VTF-a. Proći. Proći, ja. Da mogu sutra. Da bila kiša, bio snijeg, on je vozio. Da bi mogao proći sutra na posao? Jes. Da, evo, ništa nije njemu smetalo. To nisi kokoši pustio? Ha? Pusti kokoš. Pa zafrko me poštar. On donio mi, on meni dole uplati sve. I on donese, došao mi na kahvu malo i... Bio on mene u samu verandu ubacio lovačke listove i račune. Ja i on izišla lovačka listove. Sad mi ja kažem, otkud je kod vas kupa? Pa nisam ja kad je dolazio, već onaj mali pa nije znao. Pa ja. A traktor je moj, viš to. Toma sam na... Matori. Motora ima, tako to. On ima onaj... Gdje su motori? Gdje su motori? Ima jedan tamo u klanci. No, je, onaj mali. Tvoj stari, jel? Ja, moj, to je staro. Pa šta ti je bolan? No to je veći unikat, neka ovaj novi. Ha? To se snima staro. To ako može ne upaliti još. Čuješ, sve snima što je staro. A neće mlado snimat. Ni žena, ni ništa, samo. Pa zato je za mene i kritikovao zbog onih nena. A ja, viče je tamo ko nena, ako nena. Udovice koliko ima? 54. Recu, jedno mjesto. Da ga odvedem, evo, Milanković. Yes. U selo, Milanković, kod Olova. 54 udovice u selu. Jo, šta bi ja to A de mi, zajme, dvoje, de da podsjetimo samo, koliko godina imaš sada? Diš. Ovo je sve iz moje kuće izbačeno, ja drugo nam. Pa što ovo nisi u željezo prodao? Kaže sin mi. Pa ono kad dođu u selo oni što kupuju. Ne, ono je čao njima davat. Pa niš dat, prodat. Pa dat ću. Pa bolje mi je uđest fap, pa odvuk dole. Imam ja toga tonama. A dobro to je nešto drugo sad. Što ti jer ti imaš plan neki. Kako A vidi motora u sjenu. Treba pomoć. Dobro nešto ja. Evo još jednog ovamo, jel, Tomos. Evo još jedan neko ovdje. Imam ja toga, imam ja još dva. To je rezerva. Sad ne mere doći do njega. Evo vidi, ne mere iščupat oci. Vidi koje je sjeno. Čekaj, šta hraniš ti? Pa nemaš ti šta hrani sad sjeno? Ja sam... Moje. Zajme, gdje me podsjeti, koje su godine? Ja sam 44. 44. godište? 70. I 9. 9. Maša. Od kad se ne vozi motor, koliko već dugo? Pa eto, kako sam ošao u Sarajevo. Ja? Na zračenje. Aha, od tada? I kako sam upao. Ja ono kad si pričao, kad je glava pukla. Onaj, kad je besa nanišao i kaže, kako je ovo šena prije mene umio, ko bi mogao ubiti prije šena mene?
a ja bio. A ti si upao, znači, i ostavio fleku. Ovo je... A to je kosuća, evo. Jako je, jesu. Ima ja. Je li Tomas ovo, je li Tomas? Jesu. Tomas. A4. E, u to se ja ne razumijem. Moj, ima opet. Koje godište? Ej, ti moj. Što? Nije stariji od tebe. Ha? Nije stariji od tebe. Ja sjena, ja. Sad ja gledam, pitan te kod sino, šta hraniš ti sa sinom? Ja sam prije imao volove. A nekad prije, ja? Nije nekad, nego prije mora biti 2-3 godine sam ja imao po dva vola. A ovo ti ostalo znači? I onda žena mi onaj, ne mere više. Pa što ne prodaš, evo BS-a, možda on ima i krave tamo i konja i... Neće BS-a ima... Sjena, ne znam, nije šta će ti imati. Nemam ja, nisu moja, ovo je Emirovo. Imaju djeca znači. Oni imaju. Do duše nema besa krave, ja, sin ima, dobro si. Ja, još motora, jel? Amelja, gledam. Amelja. Imam ja još troj sina. Maša. Vidiška. Imam neki, nisam ni pokosio ovu, nisam nigdje pokosio. Pa čekaj, ili ovo gore tvoje, ovaj vrh? Ne, sve. Maša. Pa kako ćeš, ne možeš ti ovo ni pokositi, ovo je... I neko koji? Ovo je uzbrdo tako nage, to... Ne, da sam ja volove imao, ne, ovo se pokosi, to se pokosi, ko sam vam volan. Ručno? Pa ja. Ovo, koliko tu treba biti spreman čovjek? Snage, kuveta... Vidi sjena kako je struhlo, pogledaj. Iznutra? Ja vidiš, onoga, isto da ga... Znači da stoji dugo ondje? Ja. Stoji godinama? Imam tamo njivu. Iškompiri ovo sve. Znači to. Ovo sve. Još tam gdje gore je skruz ovako. Sve je to tvoje? Sve moje tvoje. Ovdje ti mi je sušara. Moraš li, imaš li snage da prošetam malo do sjena? Do? Do ovog gor sjena da prošetam, da dozgo snimim malo tvoju avuju i kuću. Ajde. Imaš li snage? Ajde. Ha? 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 Pa... Pa dobro, ja sam mislio, šali se. Ha? Kaže, Besim, tražiš da se oženi, reko šali se, ba. Ja bi Bogu oženio bi se kad to bilo kako treba. Ali ne moraš ti da naći više kako treba. More. Aš, more pa da te guli kuku. Teško, jel da? Ha? Teško. Ma biži, bolan. Zajme, jel ovo hrastovina? Jeste. Pošto je? Prodat, moš prodat? Ne moj sad zavali cijenu. Neću ja. Znači i cijeli ako hoćeš. Ne, od toga ništa. O, rastavlja. Jove, da su moje koze kako bi ovo škarpulje opasle. Juče mi su kozla jedna troje ukozila. Jesna fakali. Evo, snimio je. Jesam. Samo nije imena još dao. Nisam imao kad. Pa ja sam mislio, kaže, doću četvrtak, ja mislio oni će četvrtak bova. A ne, mora biti to da je una, ja bi rekao una. Ustiš, ima dobraka, dosta. Koliko ima ljesa? Ha? Koliko ima ljesa? 4. Šta se to suši? Ha? Šta je to unutra? Da ne daj Bože! Loj? Ja. Aha. Daj, s rukama nek jedu. Doću ja ima, daj. Daj, vaci im tamo nek jedu. Neće, slano. Neće, pit će bolje vodu. Hladno je sad za... Ja volim. Ovo ja. E, jesi im dao jebe. Znači sve. Koji će miši jeboti? Ha? Nemam ja miša ovdje kad ja imam 30 mačaka. Puno je mačaka. Svi je od ove ono zaprške. Nema. Mogu ja. Alo, pajdu, to do sad nisi vidio. Nisam da se suši loj. E nek vidi narod. Evo. Tamo staviš, vidite kako zajim, efendija zajim suši loj. Uvijek nešto novo čovjek nađe, otkrije. Svidio? Uvijek. Gledaj ovo.
Čekaj, čekaj, napravim fotku, čekaj, napravim fotku. Boga mi si mi. Sušena loj kod Efendije. Naslov Efendija Zajim, kako suši loj. Sušena loj kod Efendije Zajim. Jest, u sušari za šljive. Ja. Evo. Hajde, stani, stani, budi miran, budi miran. Aj, boga mi, aferi. Šta sve neću ja otkriti, svidi. Pa ja znam gdje ćeš ti doći. Ona ima bisira. A ovo nisi nao niti. Ovo i tebe znanadlo, jel? Da, ima loj da su... Do njega se moraš svašta me nadati. Evo, sad ja vidim. Ha? Multi univerzalac. Otkrit svašta kod njega. Jesu naopak stavio? Joj, balaj! Sio kako barata, jer ima snage. Mašala. Čuješ li? I kaže. Ja došao ovdje. Pa dajmo vidi da išti da. Vidio. E, šilo boli. Ko pečenje? Ja došao ovdje. Vidim me gore. Neki, oni srčanovi. Beša. Srčano. Vlika je torba. Gore. Ovdje imam lamperije. Šta ću? Vemo to popuće one. Da uzmem u kesu. Zapalim ovdje. I onaj, kaj je. Oni su neki pobjegli, neki ovdje, tam vam, gore dole. Ja sam provučen ovdje. A dobro što sam ja imao šlauf tu vodu. Imam ja vodu ovdje. Pa ja šlauf. Ono, no, bazen, oni gori. I on je ovdje ke, ona je. Joj, ja rođe. Kad ja... To si dirao. Ja kesu metno. Joj, kaj se zapalo. Ali meni gori. Šta ću sad? Ode sušara. Oni meni gori krov. Ja, nisam, ja nekako ga spasim, da Bog sačuva, eto, šta je bilo toga. Ovo mi je tamo, to, što onaj, sijem kompire. Aha. I to, ljudak, sijena, do stange i ovako. Vrh i ovo sve, ovo je što... Ajmo ovam da te ovdje napravim jednu fotografiju. Evo ovdje imamo fotografiju jednu. Ovo je sušara. Aha, koristiš li je? Kad ima? Kad ima mesa, kad ima. Nije, to je onaj... Zašljivu, jel? Šljivu, onaj... toga. A ima šljive ovdje u Pešavićima? Ima šljiva koliko hoš, jel da mesa? Pa neće niko brat. Neće niko brat. Od mene. Nek vidi unuća šta je Dido radio, a? Nek vidi šta je Dido radio. Tačno. Ate. Pa mora neko vidit. I kad ja umrem više nema ništa. Gotovo. Zarašće. Sve će to. Ne završi. Zajma ga. Hvala ti. Na još jednoj lijepoj priči. Hvala. Uspomeni i mlinu i motorima i... Pa ići doći ti opet. Dolazi opet dok nam malo probehara, dok nam malo procvjeta. Maksuz. Maksuz. Da sjednemo ovdje. Malo navoli da sjedi, a ne u kući. Ma ništa. Znači na suncu. Ma nema tu, kad dođeš ja janja ovdje pećem. Dobro. Eto, evo ostaće zabilježeno, jole besime. Nije crno na bijelo, nego... Ja, obraz nije sva. Ja ćemo te prozvat da obraz, smirimo što si slagu. Nije obraz guća. Da, eto. Mudro. Kako zdravlje, nisam te ni pitao kad sam došao te. Kako sada? Jesi mi bolje? Štići. Ne idu. Hvala Allahu. Daj nogu. Ja sam zadovoljan. Amin. Tač. Ne imaš ti što tražiti. Jesi ti ima. Ne boli me ništa. Gdje su ti uke, a? Malo, što se... Malo, vidiš ti. Da. Vidiš ti, kad oni hoće mene uvijek, da sad došli.
jel ne? Pa ja, glavno pa da sam zadovoljan. E, amin. Znam onda kad sam bio malo da si bio ono tek. Allahu hvala koji mi je stvorio i koji mi je dao tu, to zdravlje. A stotina oni radnika, doktora, oni su mene otpisali. Hvala Bogu, hvala Simar u bolnici. Svima doktorima koje i ne znam, ne znaju, koje i znam i ne znam. Razumio sam te. I s ovoga mjesta, iz Peševića, salamim sve doktore što postoje, nek vidje da sam ostao živ pomoći njihar. I Allaha, od Allaha, Allah je pa one. Aferim. Svihur, hvala im svimar i nek vidje da sam na handrujima. Zajme, amin. Kako ne iš reći hvala besi što, si me do, što sam ti ga doveo? A ja imam besi, hvala, hajde. Koliko imam godina, smuku? Allah imamet. Allah imana dušo. Sve najbolje. Sa srećom. Hvala. Da vrati. Hoćemo, može. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.